U toku je lov na predatore. Samo proteklog vikenda na području Vojvodine u tri različite akcije ubijeno je 12 šakala i 8 lisica. Međutim, dok su neki meštani zahvalni lovcima što su ih spasli ovih štetočina, neki su šokirani brutalnošću lovaca. Na društvenim mrežama pojavili su se snimci mučenja ubijenih ili poluživih divljih životinja. Da li je to uobičajena praksa ovog zanimanja ili zlostavljanje životinja? Šta je lov bio nekada, a šta danas? I ko su danas lovci u Srbiji? O tome razgovaramo sa lovcem Jakšom Petkovićem. Pekovićem, izvini, molim te. Izvinjam se i gostu. Aleksandrom Gavrićem iz Animal Rescue Srbija i advokaticom Jelenom Jeftović, ako nisam tu pogrešio. A nisi pogrešio, samo Gavrić je na videovezi. Dobro, Gavrić je na videovezi, sve je to, Zorane, u živom programu Noma. Normalno, idemo na prvo pitanje. Hajde. I rano je mnogo, nismo se probudili. Ali ova tema će sigurno da probudi. Za ovu temu je povod jedan snimak koji se pojavio na društvenim mrežama na kome se vidi kako lovci, hajde da kažem, na poluživu životinju puštaju svoje lovačke pse. Pa će prvo pitanje biti, je li ovo lov? I da li ovo lovci rade često ili ovo izolovan incident? To ćemo pitati Pekovića, ali prvo da pogledamo taj snimak. Hajde, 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 hajde. Bravo, bravo, bravo. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, hajde. Evo je ta poklonost. Izvešte, pusti. Pusti, izvešte to. Ne gazi, jednogom, ne gazi. Da, neke. Hajde. Na društvenim mrežama uz ovaj video piše je li ovo lov na štetočine ili iživljavanje nad životinjama. Kako vi gledate na ovo i da li je ovo izolovan incident? Ovo je pustio neko ko je ljut. Ko je ljut, ja. Razumem da nekom može da se ne svidi ovakav snimak. Međutim, ovo mi deluje kao neki pogonski lov. Sad ne vidimo ceo snimak šta se dešavalo prije toga, ali mislim da je u pitanju neki pogonski lov. I ovo nije pitanje samo za lovce, ovo je pitanje za kinologe ili veterinare koji bi vam objasnili zašto psi u jednom trenutku prilaze divljači koja je odstreljena ili koja je ranjena. I na koji način prosto taj kontakt sa tom bilo mrtvom ili divljači koja je i dalje donekle živa, ovo je znači za te pse. Ovo je legalan način lova, ne samo kod nas, nego i u svuda u svetu. U pitanju je pogonska vrsta lova. Šta znači, izvinite? Pogonski najčešće psi, bilo sami ili uz pratnju pogoniča, se puste na određenom prostoru, koji može biti ograđen ili otvoren prostor. U Srbiji su to najčešće otvoreni prostori. I psi gonići gone određenu vrstu divljači. Većina pasa se obučava tačno za određenu vrstu divljači. Na snimcima čini se svidi šakal i oni se spremaju, na primjer, za lov šakal. Najčešće druga vrsta lova koja se kod nas praktikuje. Pored lova predatora je lov divlje svinje. Druge vrste lova nisu dozvoljene. Lovom pogona, znači ne možete plemenicu divljač da lovite sa psima na ovaj način. A u većini zapadnoevropskih zemalja možete loviti i druge vrste divljači, kao što su i srneća i jelenska divljač. I sam način odstrela te divljači u pogonu na zapadu se razlikuje, recimo, u odnosu na našu zemlju. Tako da, na primjer, karakteristično za Nemačku i Francusku je da lovac pratilac tih kerova, kada kerovi opkole životinju, usmrćuje, to je tradicija tamo, s nekom vrstom koplje ili tako nečim. Ali je skraćenje muke. Tako je, to jeste osnovnici skraćenje muka. A ovo nije baš skraćenje muka. I prva životinja, čini mi se da, govorim o onome što se vidi na snimku, čini mi se da je već odstreljena. A za drugo, ja nisam siguran, ako vi kažete da je živa, nije neobično da sami psi su ti prvi koji dođu i oni skrate muke. Zašto je bitno? Ja ću sada laički kažem zašto je to za kinologe i veterinare pitanje. Psi koji se obučavaju za određenu vrstu divljači, oni se uče upravo prema mirisima te divljači da reaguju na tu konkretnu divljač. Jedan od načina jeste taj poslednji kontakt.
Ja mogu da razumem, naravno, da ovo nekom ko nije lovac ili ko nema nešto, neko velikog znanja o samom lovu, da mu ne deluje, da kažemo, prihvatljivo. Ali kao i neki drugi sadržaj koji možete nađete na društvenim mrežama. Možete gledati moje majici kad vidi svaki meč boksa, pa je neprijatno da vidi sve one udarce, a to je nešto što je i potpuno legalno i nešto što je u neki, po nekim pravilima se odvija. I ovo se odvija po još strožijim pravilima. Da, ali složit ćete se da su ovi snimci... Da pitamo Gavrića. Ajde, da pitamo. Jesmo na vezi, Gavriću? Na vezi smo. Dobro jutro. Dobro jutro. Ajde da čujemo šta kažu ljudi koji se bave zaštitom životinja na, recimo, ovaj snimak. Pa ja moram da vam kažem prvo da je kratka emisija, sigurno da bi vam rekao šta sve mislim o lovu i uopšte ljudima koji se bave lovom. E pa sad, nemojte snimak, tamo tako široko. Snimak nije toliko jasan, ali svakako kažem, prvo svega zahvalnost vama i pozdrav prvo gledalcima i svima vama u studiju, ali zahvalnost vaše televizije što pričate nove teme, jer veoma je važno da pričamo nove teme i da budemo svesni da među nama postoje ljudi jednostavno koji ubijaju iz zadovoljstva, znači koji ne ubijaju iz potrebe. Jer ne možete me ubediti da su lovci siromašni, pa da nemaju šta da jedu, pa da moraju da ubijaju da bi se prehranili kao nekada što smo morali da lovimo, što je sasvim opravdano. Znači, ako moramo da preživimo, to mi je jasno potpuno, jer životinje ubijaju druge životinje da bi preživjeli i to je jedan proces prirodan. Međutim, ubijati nedužna bića, živa, sa velike daljine, znači jednostavno gde nemate nikakvu drugu potrebu, jer kad mi lovci kažu, ne znam, imamo potrebu da se šetamo u prirodi, pa eto tako da budemo malo aktivni i tako dalje, i mi naši psi, pa ne znam da ste čuli za planinarenje, da postoji takođe, gde ne morate da ubijate nikoga. Čekajte, Gavriću, molim vas. Skliznuli ste sa teme. Ja vam kažem, mogu da pričam do sutra. Znam da možete, ali mi sad ne pričamo o tome. Mi pričamo o sledećem. Ovo je legalna akcija istrebljivanja tih štetočina. To je, znači, nisu ih ubijali lovci, mi pričamo o tome što su pustili pse da dokrajiče ranjenu životinju koja je legalno ustreljena u nekakvoj sezonskoj akciji istrebljenja tih, ne znam, šakala i to koji prave štetu. O tome pričamo samo. Pustite planinarenje. Zašto lovci uzimaju mačke, na primjer, pa ih puštaju među pse da ih psi, da se psi na njima vežbaju. Znači, ne. Zašto to rade? To je ista situacija, vam kažem, to je ista situacija, znači, gde ljudi vežbaju svoje pse. Ja imam psa koji je nemački odlaki ptičar, koji je spasen iz lova, znači, pas koji je bio maltretiran, znate ga i sami badija, svi znaju. Znači, taj pas ne ide u lov, taj pas je koristan, radi sa decom, znači, može da ima neke druge namene, spasavaju druge pse. Znači, sve to može da se radi na drugačiji način, nego da učite pse da budu krvoločni, znači, jednostavno, da love druge životinje. Hvala znači, vam za sad, gospodine Gavriću. Hvala vam. Razumemo vas. Ićemo dalje. Pitamo mi pravnicu. Tako je. Postoji zakon o dobrobiti životinje, ali tako? Jer se on odnosi na ove šakale i ne znam, lisice i predatore i štetočine? U biti ne, zato što sam zakon na početku kaže da su izuzete životinje divlje koje se nalaze u tim nekim prirodnim staništima, ali s druge strane imamo zakon o divljači i lovstvu, imamo zakon o veterinarstvu, imamo zakon o krivični zakon, znači gde je zlostavljanje životinje, znači zakon o dobrobiti definiše šta je zlostavljanje životinje u smislu psihičko, fizičko, sada da, mislim, verujem da manje više svi znaju. I tako da je po ova tri propisa koje sam navela ovo zabranjeno. Znači mi sad možemo da pričamo sve to lepo i sve se u skladu sa pravilima dešava. Znači imao je još jedan snimak koji mi je žao da što nije prikazan. Je li govorio da ovo? Jeste. Gde recimo sad taj zakon o lovstvu govori da je zabranjeno ugrožavati opstanak divljači u prirodi, proganjati, zlostavljati, namerno povređivati, uznemiravati divljač. Recimo gde se dešava da lovci u kojima sad, mislim, pazite, svakako u svakoj profesiji, ali da ako se izrazim, postoje ovakvi ili onakvi, ali nije, ne može niko da mi kaže da je u skladu sa zakonom kada neko vidi divlju životinju u rupi, pa onda uzme budak, pa kopa, da bi omogućio svom psu da do te životinje dođe, da bi je tamo preklao. Nije normalno da, recimo, pusti svog psa na neku divlju životinju, pa ta životinja ne može se izbori, odnosno pas sa tom životinjom, pa da uzme lopatu, pa da pripomogne. Nije normalno da, recimo, mladun... Lopata ili... Lovac lopatom... jazavca, zato što pas ne može da se izbori. Znači, to su sve snimci koji postoje na Facebooku, koji objavljuju ljudi koji se predstavljaju kao lovci. Znači, ja nisam... I za vas to je
protiv zakonito i naravno da je zlostavljanje. I sama činjenica da po zakonu o veterinarstvu zabranjeno organizovati i finansirati borbe. Ovo se ne može smatrati borba u bukvalnom smislu reči. Je to kad govorite malo pre jazavac i to? Da. To je to slika. Da, evo vidite, oni sada kopaju tu. Tu rupu gde se on sakrio i sada će u nekom trenutku, ne znam da ćemo vidjeti ceo snimak, znači pas da uđe i vide, evo vide mu se oči. Znači to ima još, ne znam, sad nisam gledala od početka, ali takvih snimaka je milion. Imate ljude koji u svom dvorištu, evo mi smo podneli krivičnu prijavu protiv jednog lovca iz Brusa koji je zarobio 4 mladunčeta lisice, oglasio prodaju na društvenim mrežama da prodaje drugima, da vežbaju svoje pse, gde ima snimak iz njegovog dvorišta, gde on ima ovako neki kanal, gde terijer je u pitanju pas, pušta psa kroz taj, pardon, tunel i onda snima kako on pokušava da zakolje tu lisicu. To meni nije normalno, to nije humano. Da li je ovo zlostavljanje? Samo potrebno sam da pita Peković je lo, sve je rekla. Nije rekla glavnu stvar. Čekaj. Da li su predviđene kazne ili prijeve? Za to, po zakonu? Koji zakon brani lovcu koji lovi jazavca? E, vidiš, za to nismo pitali. Da lopatom raširi rupu da bi njegov pas mogao da uđe. A evo, rekoh vam lepo, zakon o divljači lovstvu koji je zabranjen, ja sad čitam, znači, u zakonu, ako ne može pas da uđe... Znači, znate kako, ajde sad pričam ovako, može će ja sad zvučati ovako narodski ili kako god. U redu je pas nanjuši tamo, kao što ste vi rekli, jazavca ili šta god u rupi, izvoli psu, idi kopaj, nađi sam i ulovi ga. Mislim, sad zato kažem, ne znam što je drugačije. S druge strane, to takozvano jamarenje, znači koje je ovde u pitanju, znači nije dozvoljeno, jer predstavlja po zakonu, krivičnom zakonu, vi ste advokat, znači spada u zlostavljanje života. I koje su kazne? Kazne su 2 godine ili 3 godine zatvora. A što moraš da čuješ kazne? To je malo. Imamo lovca. Zbog ovih snimaka. Oni su na stubu srama. 2 gosta... Napadaju lovci, branite se. Pa ne napadam, ja sam... Prvo, samo kratko, da se osvrnem na ovo spominjanje sa mačkom i psima. Ne poznajem iskreno nijednog lovca koji pušta mačku među pse. Lično vrlo voli mačke, tako da ne vidim ni šta bi se postiglo samim puštanjem mačke među lovačke pse. Pošto ne lovite mačke. Ne lovimo mačke. Kao što rekao, i volim sam mačke. Ovo što je gospođa Jelena opisala je jamarenje koje više nije dozvoljeno kod nas i koje se ne praktikuje. Ovo što je opisala, pas koji se pusti u rupu, jamarenje, pa otkopavanje i tako dalje, u nekim zemljama jeste dozvoljeno. Ali pričamo kod nas, znači mi nismo u nekim zemljama, nego smo u Srbiji, ovo su snimci iz Srbije. Kako nije dozvoljeno? Taj vid lova nije dozvoljen prosto na taj način kod nas. I gotovo se više i ne lovi na taj način. Pa evo ga snimak. Ovo je snimak od pre par dana. Nije snimak od pre 5 godina. Ovo su izuzeci. Kažem, imate 85.000 lovaca pa ćete naći 1 ili 2 snimka. Hoćete da kažete, ovaj krši zakon? U 1 ili 2 snimka. Zato što jamari. Ovo je na ovakav način, da. Ako dopušta takav kontakt sa životinjom, sa psa i divlje životinje, ako dovodi u... da kažemo, u opasnost jednu i drugu životinju, omogućava borbu tih životinja, više se ne lovi na taj način. Ali morate shvatiti da su neke rase pasa nastale, bez namjera da branim, iako nikada nisam lovio na taj način, niti imam pse za to, neke rase pasa su nastale upravo zbog tog vida lova, oni nemački terijeri, Oštrovdak i Jazavići su baš nastali za tu vrstu lova. Jamarenje. Baš za jamarenje, pa tako se često i kažu kategorija pasa koji se bavi jamarenjem. Lov je dosta širok spektar aktivnosti. Najmanje ima tu odstrela, najmanje ima pogonskih lova i svega ovog što nekog ne izaziva neko negativno osjećanje. Se punje Facebook ovih snimaka. Znači, evo, ja mogu vama lično poslati bar jedno 20, 30... Govorite o jamarenju. Upravo to. I vi kažete ovo je incident. Ne, ovo nije incident, ali... U odnosu govorim, u odnosu na lovce koje poznajem, a dosta ih poznajem, i dobar deo Srbije poznajem, ovo je relativno retko. Ali mi se sad nalazimo u delu godine kada je prihrana divljača, na primjer. Sva lovačka udruženja organizuju prihranu divljači i svi mi lovci smo obavezni u tome da učestvujemo. Tu se iznose ogromne količine hrane. Ogromni troškovi su na konto toga. Između ostalo, rekli ste, zabranjeno je, citirali ste neko od odredbi
ugrožavati opstanak divljači. Svaki put kad se desila neka od elementarnih nepogoda, bilo na teritoriji cijele Srbije ili na delu, kao što se dešavaju poplave u pojedinim područjima, u tom području se zabranjuje lov. Kad se pojavi bilo koja od bolesti, kao što se ovdje u našem neposrednom okruženju pojavila svinjska kuga, zabranjuje se automatski lov svinjske kuge. S druge strane, lov, ako sama činjenica, ako vam bude rekao da je u Evropi jedino zabranjen u Albaniji, dovoljno govori o tome koliko je rasprostranjen, bitan, pa ako hoćete i deo tradicije, a za jednu Mađarsku je to treća privredna grana. Donosi više od 1 milijardu evra profita sam lov. Lov je vrlo organizovana delatnost. Stvari, bilo mi pokaže sad snimak ili bilo šta od tih nekih incidenata, su često stvari koje nemaju veze uopšte sa lovom. Ni ti ljudi nemaju. Mi smo za to apsolutno se sankcionišu. Pa evo recimo imate situaciju da je lovac iz Južne Srbije upucao haskija i okačio na Facebook, hvalio se da je vuk. Ali on je lovac. Znači, pazite, nećemo stavljati sve u isti koš. Ali svakako, ako je neko lovac, znači dobije lovnu dozvolu, ima dozvolu za nošenje oružja, šta sve, lovnu kartu, kako se sad sve već to zove, nisam sve zapamtila. Znači, logično je onda da vi zarad nekog vašeg imidža morate, ne mislim vi kao vi, nego pričam generalno kao lovci, napraviti neku tu selekciju. I mi često kada saznamo nešto takvih stvari i pokrećemo postupke, a i pokreću se to što ste mi pisali, ubijanje haskije ili bilo kog drugog psa predstavlja... Da, ali to je vlasnik podneo prijavu, nije podneo lovačko udruženje. Znači imamo situaciju... Ma dobro, ali vlasnik je znao da mu je ubijen haskije. Možda... I on će odgovarati po sadašnjim zakonima i bit će izbačen iz tog lovačkog udruženja, to sam siguran. Da završimo sa Gavrićem. Da se ne osjeća zapostavljenim. Mogu ja da pitam. Da li je ovo bitka između lobija ljudi za zaštitu životinja i lovaca? Ovi snimci i tako dalje. I kako to da se, kako da kažem, dođe na nekog kompromisa? Kako da se kažnjavaju oni koji krše zakona? I samo još jedno kratko pitanje. Nekad se u lov išlo sa nekim ponosom, a danas... On nije lovac. Pa znam da nije, ali ima komentar. On je za planinarenje, on nije za lovci. Ali da li danas imaju pravo da se... Gavrić je da se zabrani lov kao u Albaniji. Je li tako, Gavrić? Pa ne vredi kad ti postaviš i pitanje i odgovor. Ajde, nek prođe vreme. Dobro rekli, ali svakako kažem, evo, ako mogu da odgovorim gostu vašem, mi daje argumente u korist lova, ja ću da pitam, pošto pominje privrednu delatnost u Mađarskoj, pa i robovlasništvo je nekad bilo privredna delatnost odlična i zarađivalo se odlično robovlasništvo, pa je ukinuto robovlasništvo. Znači, kakva svrha lova, znači, postoji? I moje pitanje je, znači, zbog čega se vaš gost uopšte bavi lovom? Sve u redu, ali nije tema... Samo dozvolite... Moramo da završimo zato što idu vesti. Ja sam mislio... Ja vas molim za jednu emisiju malo dužu vezanu za lov. Obećavam, ali sad smo završili. Za lov koji nema svrhe uopšte. Ja od zlostavljenih životinja, vi protiv lova za planinarenje. Hvala vam na... Biće duža emisija, očigledno ova tema koja interesuje mnoge građane. Hvala vam na gostovanju. Najnovije vesti.